ću ja i on dolazimo sa kamionima. Znači, mi napamtite da možda ja ne dolazim. Tamo u sredano sveće, jedan tete tu gde je on negdje. Dobro, sve tu. Može ovamo, uz ovote, uz ovaj betončić imam da ga. Te tu. I jedan dole iz onog asfalta. Da si jedno zgore malo ne ide pravo, da dođe vidi skopu i skopu. I to imamo je. Pa mi poslije možemo kačimo na tamo. Ovdje su ovi reflektori da on da osvetle. Nego pitanja niko ako će da osvetle. Pa, znate kako, do kraja sigurno nema, ali pola sigurno. Svetli će oni i do kraja, ali nemoj sve ostane, pa baš kao, što se kaže, centar.